pevati svoju himnu, da. Mislim da nema lepše gosti od toga, jer znati koliko te ljudi podržava, koliko je verovalo u tebi, koliko te gleda u tom momentu, jednostavno osjećaš tu motivaciju, tu potrebu da, da je pevaš na sav glas i mislim da ništa to ne može da zameni. Bukvalno se sećam iz tog drugog ugla kada smo bili u klubu, kad smo gledali njene borbe, klub je bio krcat, bukvalno to je toliko ljudi došlo, svi smo zajedno gledali, navijali, to je bilo nenormalno. Kako si došla do svojih snova ili kao, kako si znala, ja kažem, ali ja nisam sanjala da ćemo mi biti evropske šampionke, ja nisam sanjala olimpijsku medalju. Sonjina priča je toliko inspirativna da eto, ljudi i deca uopšte koji pogledaju ovu emisiju krenu da se bave sportom. Imam skup ljudi oko sebe za koje kažem da... da nikada ne bi bila tu gde sam bila, da nije bilo njih, mislim prvenstveno na moje, na mamu, tatu i sestru, gde ja kažem da su se dobrano žrtvovali.